45 profesionalnih vozača svakoga dana pali 59 autobusa koji su na raspolaganju radnoj jedinici saobraćajnog preduzeća Lasta Srem zaduženoj za autobuske stanice u Staroj Pazovi i Inđiji. Onima koji putuju i 5 minuta kašnjenja je mnogo, pogotovo u zimskim danima, a ima i oni koji smatraju da nisu dovoljno bezbedni tokom vožnje ovim prevoznim sredstvom. Uglavnom su to neki stari autobusi u kojima je onako baš vrlo, vrlo loše voziti se. Nisu svi baš bezbedni. Prvo što su stari. Sve što je staro, to se haba. Kontrola tehničke ispravnosti autobusa vrši se svakodnevno, ističu nadležni, i dodaju da se kompletni tehnički pregledi obavljaju na svakih 6 meseci. Svaki autobus koji sada vidite u saobraćaju, on je juče prošao tu dnevnu negu. Na toj liniji dnevne nege mi imamo zaista iskusne i proverene mehaničare. Taj kanal dnevne nege nama radi od 05 ujutru do 1 posle ponoći. Zašto u to vreme? Zato što se nama oko pola 1 završavaju sve linije i ti autobusi koji završe, recimo sinoć su završili u 12, oni se kompletno pregledaju bez potvrde i pečata tog mehaničara i njegovog potpisa gde on odgovorno stoji iza toga da je taj autobus bezbedan za saobraćaj. Autobus ne sme, po našim pravilima, da izađe na liniju. Sa autobuskih stanica u Staroj Pazovi i Inđiji dnevno se realizuje 233 polaska. Podsetimo, tokom prošle godine obe stanice dobile su licence za pružanje staničnih usluga.